you had a dead man in your closet for a decade or more. A little cray, but hard to ignore. Up on the stage, you're a monster, you're a ball. Not for the weak, not for the narrow mind. You're the revolution of our time. And it's burning, burning down in Eaton Paris tonight. Oh, it's burning, burning down in Eaton Paris tonight. Oh, it's burning tonight. You shot an arrow, made your mark, left the world gagging, snake dancing, monarch in your house, top of the vault. You had a dead man in your closet for a decade or more. Not for the weak, not for the narrow mind. You're the revolution of our time. And it's burning, burning down in Eaton Paris tonight. Oh, it's burning, burning down in Eaton Paris tonight. Oh, it's burning tonight. And you lift your mug in the night, in the night. And you lift your worries out in the dark. And you walk in the shadow, hiding in the dark. And you're waiting for your lover to be. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Nivo 23. Čast mi je zadovoljstvo da nam je gost danas u emisiji Nina Živančević, pesnikinja, spisateljica, možda da uzmem sve u obzir, jer evo, samo sam osnovne podatke zabeležio, 20 knjiga poezije, 3 romana, 3 zbirke priča, od 81. žive van Srbije, najpre u Vašingtonu i u Njujorku, od 94. u Francuskoj, u stvari u Parizu. A vi ste, Nina, ovih dana u Beogradu, promovišete još jedno svoje delo, to je knjiga Izgubljeno, nađeno, ovako knjiga izgleda, to je izabrana poezija Jean-Pierre Faya. Koliko sam ja mogao ovako da utvrdim, iz 7 zbirki, gotovo čitava njegova opus, ima čak i barem jedna iz rukopisa neobjavljena. I na promociji ste rekli, evo citirat ću vas, veoma mi je žao jer vam predstavljam jedan fenomen koji niko ovde ne zna. Zašto ste tako počeli? Zašto sam tako počela? Pa dobro, znate kako, ja sam pre svega pesnikinja, vi to znate. Jeste. Ja se pesnički izražavam, što je ponekad preterano ili karikaturalno. Ne kažem da za Jean-Pierre Faya niko ovde ne zna, daleko od toga. To bi bilo neozbiljno s moje strane i s akademske strane moga bića. Zato što je Jean-Pierre Faye poznati filozof, lingvista, sociolog takođe, tako da je jedan određeni društveni milje, ali mislim stvarno da je nedovoljno zastupljen. Bili su određeni pregovori, razgovori pre nekoliko godine isto kod izdavača Stojanovića da se štampa, da se prevedu njegova kapitalna filozofska dela, što bi jako bilo zanimljivo, obzirom da je recimo Bašlari ovde prevođen, Bodrijar, da krenemo od ABC, da, puno francuskih filozofa i koji zaslužuju i koji možda ne zaslužuju opštu pažnju. To je valjda kako se neko zainteresuje, kao što sam se ja zainteresovala za Jean-Pierre Faya. Tako da se ponekad prevodi, ovo je kritika sada meni kao prevodioci, prevođenja, uopšte teorije prevođenja, prevodi se više ad hoc, lapidarno, nešto što pogoduje možda trenutku ili što je zanimljivo, što neko načuje na nekom sajmu, a lepa slika, daj da prevedemo možda tog autora i tako to. Ali ovo je zaista čovek koji je odavno zasluživao i zaslužuje pažnju u našim bibliotekama. Da, uporedili ste ga ili pomenuli ste kad ste govorili o njemu i Jean-Paul Sartra, ali rekli da je jedna mala grupa u kojoj je bio i Faye napravila neku vrstu revolucije 60-ih u jezičkom smislu promenila potpuno
poimanje, shvatanje, upotrebu jezika? To je bila grupa Tel Kel koja je 68. i ranije 60. godina su počeli tu opštu, da kažemo, revolucionarnu aktivnost u društvu, a oni su išli na barikade i šta ja znam kao Bandikon i ostali svi iz tog perioda iz Francuske 68. revolucije, 68-aši. Ali i u jeziku, naravno, pa je onda Faye bio neko vreme sa grupom Tel Kel, pa je onda osnovao svoju koju je zvao Šanž, ali koja je takođe, tu je bio i Jacques Roubaud, koji je preveden u stvari prošle godine isto na naš jezik. Mislim, Treći trg je to isto uradio. Tako da, da se i ta grupa francuskih pesnika loma jezika, čujte, svako onaj koji istražuje u jeziku i ko lomi jezik, on je težak za prevođenje. Ko bi bio kod nas težak za prevođenje? Dobro, ja ne znam mlađu generaciju, ali Novica Tadić svakako da. Zato što je Novica Tadić je, ulazi u samo tkivo glagola ili reči, menja ga, lomi, šta ja znam. Zaista, ja sam pokušala u jednom trenutku da prevodim Miloša Komadinu i Rašu Livadu na francuski i na engleski. Međutim, da, više manje to je bilo uspešno. Pa da se ne postidim, da. Da, to evo počeli smo da govorimo. Zanimljiv je razgovor bio na tribini kada ste govorili o ovoj knjizi o prirodi poezije Jean-Pierre Faye, ali ima još zanimljivih stvari koje bi trebalo našoj publici saopštiti. Pamtim da ste rekli da Jean-Pierre Faye živi u stanu Andre Žida i da je Žida insistirao da mu ostavi taj stan. To je meni neverovatno. Faye ima 95 godina. Tako da... Pa čujte... Žid je umro 51. Tako beše. Da, u svakom slučaju, da, Jean-Pierre Faye i njegova žena Mario Div, koja je od tada čekala valjda bebu, onda su tražili su stan i Žid je znao da je pred krajem više života. Meni to nije nezamislivo. Ja isto kada pomislim kome bi ostavila svoj stan, svoju biblioteku, ali Žid mu je ostavljena je cela Židova biblioteka. Tako da je taj stan kao mali muzej, nije on njemu ostavio gole zidove stanu, nego su se Fajevi uselili, znači u taj Židov ambijent i pa dobro, sad to je relativno i veliki prostor, onda su oni našli prostor za sebe. Tad je on imao 25 godina, računao sam. Jedna predivna veza ovako, kako da kažem, neprekinuta, literarna, umetnička. Faj je održavao dobre veze, da li zbog supruge ili, ja mislim, ne baš samo zbog njenog slovenskog porekla, i sa našim piscima, jugoslovenskim i srpskim. Vi ste rekli da je znao dobro Marka Ristića, Vaska Popu, Matića beše. Da, Dušana Matića s njim se baš družio, a i dan danas ga posećuje mislim, da li je to sestrić ili bratanac Dušana Matića, Dejan Bogdanović, koji živi u Parizu i koji je dugo godina bio također direktor Langzo fakulteta škole orientalnih jezika, orientalistike, gde su smestili i naš jezik. Vi ste prijatelj Jean-Pierre Faye, viđate ga relativno često, jel? Apsolutno, da. Evo, moju posljednju knjigu na francuskom, on je također napisao, napisao je poleđenje nešto jako lepo. E, pa sad ne bi baš mogla da prevedem, ali njemu se dopalo što u mojoj poeziji ima dosta humora, što sve okrećem na humor. Sad to možda postoji određen etnopoetički razlog, pošto moja majka poreklom iz Bosne, gde postoji taj orientalni pristup humoru i vicu, čak postoji, mislim, jedna poslovica bosanska, koja radi vica, ubije oca. I tako, da. Onda, tu postoji jedna duhovitost koja je možda sličnija na Srudin Hođi i šta ja znam pričama, orientalnim pričama Orijenta, 1001 noći, nego našoj nekoj stvarnosti.
ali takođe ono što jedino, mislim, ono najlepše u stvari što je meni, o meni neko napisao, a to je baš Eko Faj svojim pesničkim jezikom, rekao je da ja držim pesmu, držim stih između dva zuba, između zuba, kao da sam zagrizla ovaj stih i da ga tu držim, da ga ne puštam. Da. Je li vam rekao da, odakle je njegovo interesovanje za naše područje, jer ovaj, voleo bi da nam i za naše ljude i sudbinu ovde, mislio sam i da nam kažete ono što ste govorili na ovoj tribini u Udruženju književnika, da je on jedan od retkih koji je stao u odbranu Srbije u onom vremenu. Da, pa čekajte, to je bila jedna, kako da vam kažem, duhovna aberacija da su neki ustajali protiv Srbije u tom trenutku. U svakom slučaju to su bili neki poluobrazi, oni baš nedovoljno obrazovani i pametni ljudi, čak svojevrsno i Bernan Ari Levi, mada sam ga ja na kraju branila pred ljudima, pošto on nije mnogo omiljen u Francuskoj, ali ona se nekako u jednom trenutku najviše i napadao, ali ja sam ga odbranila pošto je napisao na kraju valjda svoje priče i života, on je napisao jednu fantastičnu knjigu koja se zove Leš okrenut na opačke ili obrnut na opačke, gde priča o, u stvari, o porazu ili raspadu francuske levice, socijalista, komunista, šta se tu dogodilo. To nije loša knjiga i to svim Francuzima kaže, nemoj da pričaš o Bernard Henri Leviju, mi svi njega znamo. Ja kažem, ne treba svakome, čak i Goebbels da je napisao knjigu koja je relativno, mislim, istorijski zanimljiva, ja bih rekla, ovo je zanimljiva knjiga, bez obzira na ime autora. Da, da. Ali činjenica su se mnogi francuski intelektualci u tom trenutku iskompromitovali, ne znam šta da vam kažem. Faj je bio jedan od retkih koji je nekako stao na stranu humanizma, čoveka, antropologije, uvek je zaista bio pravi, da li ću ga nam pravi pesnik, jer možda i Helderlin je bio, uvek je bio protiv Heideggera, on je dosta toga napisao protiv Heideggera, pošto protiv jedne nehumane filozofije ili nehumanističke, koja jeste filozofija, koja veoma jedno složeno i komplikovano pitanje. Ja sam duboko ušla u tu problematiku, pošto sam ja godinama živela sa jednim mladim filozofom, mlađim, koji je bio kao Fajev asistent sa Simonom Faridom Oliajem, koji sad predaje u Berkliju filozofiju, tako da su i poznati ti izazovi, u stvari, da, te kasne. Ja sam u to vreme, kad kažete Berkli, bio sredinom 90-ih u Berkli, u San Francisco, susreo sam jednu našu Beograđanku, Srpkinju, koja je svima govorila da je Makedonka i meni je to rekla, kaže, to svi rade jer ne možeš da dobiješ posao. To je takav užasan bio pritisak medija. Mi ovde smo nešto čuli, ali možda nismo sasvim svesni bili kako to gadno bilo. Vi ste nešto govorili o tome na promociji. Slušajte, ja sam uvek blagoglagoljiva i ja svašta tako pričam, elaboriram. Posle me tajne službe gone, jedan agencije me je pratio 2 godine, imala sam užasnih neprijatnosti. Trebalo mi je 2 godine da dekriptujem sobstveni kompjuter od raznih napada, terorističkih napada. Ali dobro, hajde, to sam ja, sve mi se odbija na pesničku ludost. Ali činjenica je da smo bili napadani, da možda sada i više nego bilo kada ranije, sa napadom uprivom stranog kapitala. Jer u stvari, kad vas neko bombarduje i baca bombe, to jeste strašno. Ali kada neko veoma lukavo, što kaže, nije me ubio sa nekim konopcem ili nožem, nego sa svilenim gajtanom, kada neko stavlja svilu i odeva vas u svilu, posipa svilom, da bi mu stvari isto prodao tu bombu i rasparčao vas i šta ja znam, to je, za mene je to jako sve opasno. Faj je veoma zanimljiv i bez ovog konteksta koji smo već napravili. Ja verujem, jedini pesnik ili jedini intelektualac u svetu koji je stavljao srpske reči u svoje radove. Pisao pesme na francuskom za Francuze i tu ubacivo
Pa jeste, nesumnjivo, ali ja mislim možda je to bio i lingvistički izazov. Jer znate šta, ja sam to činila pre mnogo, mnogo, mnogo godina također. Moja malenkost, pre nego što sam ikada upoznala Jean-Pierre Faye, zaista velike pesnike, sećam se u poemi Ratni zveštač iz Egipta sam ubacivala arapske reči. Sam u tom trenutku putovala kroz Egipat, pa su se same nametale kao deo ne možda pejzaža, ali u svakom slučaju to je, kada pišete pesmu, to je kao da ste u kuhinji da kuvate nešto ili bilo šta, vi nešto kuvate, pa sad dodajete određene začine. Tako da te reči strane mogu da imaju i sonorni efekt, da budu začini. Pesme mogu da... Ova stvar teško shvatljiva, nagovestili smo i onoj prvoj rečenici ili prvom mom pitanju, jedan toliko plodan i zanimljiv autor i važan, dobio je i nagradu u našoj zemlji za pesništvo u Novom Sadu. Sada ima u 95. godini prvi put zbirku izabranih pesama. Pa znate šta, ja mislim da uvek se tržište meša, nešto komercijalno, nešto lukrativno se meša sa glavnim zadatkom književnosti ili poezije. Ja sam slušala isto od mog bivšeg svekra, osnivača Grove Pressa u Njujorku, Freda Jordana, kako se žalio što ne može nikako, ama baš nikako da proturi, pravim, bukvalno, ovako, da proturi Brohove mesečare. Ja kažem, pa zar to mora da se gura i protura, tako jedan veliki autor i takva knjiga jeste, kaže, ne može uvek horizont očekivanja ili recepcija ili ono što čitalac traži, da li oni uvek traže nešto, trilere u stilu Harolda Robinsa ili šta ja znam, to ne znam, ali činjenica je da ne treba da često izdavači na sreću ili na žalost, ne znam, da oni povlađuju ukusu publike i zahtevima tržišta. Tako da ja ne mislim da je tu neki bio poseban, a relativno i teško, pošto kod nas su veoma teški ekonomski uslovi, tako da svako ipak, mislim, svako ko danas objavljuje knjigu, pogotovo bi želao verovatno da bude nešto malo i da zaradi na toj knjizi, da se ona prodaje. A poezija koja je teška od jednog pesnika nad pesnicima, tako da kažemo, pesnika za pesnike na kojima se pesnici uče, to je veoma... Ne znam da li je to ikada bio lukrativni zadatak. Ali kažem vam da mi je kad je jednom američkom izdavaču popularnom, kad je bilo teško da objavi Broha u Americi, da verovatno i nama nije bilo našim urednicima ovde da podrže Fajevu knjigu poezije. Meni je čudnije u stvari što nije prevedena već ti pregovori sa Stojanovićem, šta se tu dogodilo. Faje je napisao tri kapitalne knjige, od kojih je jedna pravi Niče. Ko je bio pravi Niče? To je, po njemu je bila Lu Salome, koja je kao, znači to nije bio ni supermen, super čovek, ibermenš, nego to je bila super žena. A to je bila Lu Salome i to je njegova knjiga, u stvari pravi Niče. Vrlo zanimljivo, mislim, ja bi je preporučila za prevod, ali onda će ti... Da, izuzetno popularan ovde. To bi bilo... Već čuvam svoje kolege prevodioce koje viču, dao mi je da prevodim za 2 evra ili za 200 dinara po strani teško filozofsko delo o Ničeju, Fajevo delo o Ničeju, već ih čuvam. Vi ste ovu knjigu pripremali, video sam negde, 20 godina, nije to bilo lako. Da. I bili ste u jednoj izuzetno delikatnoj poziciji, tako da kažem. S jedne strane, vi ste stari prijatelj Jean-Pierre Faye-a. S druge strane, Jean-Pierre Faye je teoretičar koji zastupa mišljenje da se poezija, ako sve da kažem, do kraja ne može prevesti ili vrlo teško može prevesti ili da je to zaludan posao ili bolje vi da ga ovde tumačite, citirate i opisujete. Pa čekajte, ja mislim
Opet moram da se vratim Heideggeru, koga je očigledno Faj nikada nije voleo, ali ono što je zanimljivo, mislim, jedna od Heideggerovih tvrdnji ili teza je da uvek tražimo u nečemu, recimo, ako gledamo neku crkvu, recimo, tražimo šta je crkvost, crkvenost u crkvi, od neke crkve. Šta je esencija te crkve? Isto u poeziji tražimo šta je esencija poetskog ili šta je esencija te pesme. Znači, tražimo ono što je suštinski, a suštinu takvu jeste, pa jeste i nije, jeste teško prevoditi, zato što se jedan pošten prevodilac uvek osjeća nemoćan da do kraja prevede sve nijanse tog osjećanja, te crkvosti, da kažemo, ili poetskoga, jer ja sad kad vas pogledam, mogu da kažem, Velja je imao crne čizme i plave pantalone, ali kakve su to bile čizme, to ne objašnjava dovoljno. Da. Vidite o čemu ja govorim. Neko može da vas zamisli, možda kao i nekog austro-ugarskog vojnika u čizmama i sve, a to nije onaj lik sa vašim plavim ovim džinsovim. Tako da je veoma teško, poeziju je nezahvalno, osim možda ako je neko imao isti doživljaj neke pesme ili događaje, onda može u stvari sasvim da prevede nešto rečima koje nisu adekvatne. Ako je autor rekao ovo su bile plave pantalone, ja mogu za sebi da uzmem slobodu. I uvek sam je uzimala da kažem on je imao zelene pantalone. Ako vidim da je to osjećanje, mislim, pridev zeleno, ako odgovara više tom osjećanju trenutnom toga čoveka i te pesme. Vidite o čemu govorim. A neko ko je neiskusan može da kaže što je ovaj glup prevodilac preveo je plave pantalone kao zelene, ali ja vam garantujem, Veljo, mislim, ceo život sam stavila iza toga. U stvari, moj život je jedan proces prevođenja. Ja se prevodim svakodnevno 24 časa s jednog jezika na drugi pa na treći. Tako da, Jel možete možda da kažete još nešto iz razgovora, dijaloga vašeg sa Jean-Pierre Fayom? Šta vam je on govorio o prevođenju? Vi ste puno pisali o crnjanskom. Sad sam se setio da je crnjanski naučio da govori portugalski, samo da bi čitao svog omiljenog portugalskog pesnika. Pa čujte, Crnjanski je zaista govorio mnoge jezike, to je bio jedan džin takođe i on je nekako... Žao mi je, meni je žao što je on, ja mislim da je spalio svoj rukopis, Cipelara ili Shoemakers. Sad, ne znamo nikada gde nas, kako nas život vodi, kako vodi naše pero i naš... Ono što znam je da je on sam, Crnjanski, kad se vratio u zemlju, to mi je sada palo na um, a juče sam strašno, intenzivno sam razmišljao o tome, mora da me Crnjanski prozivao negde iz večitog pokoja. Bio je strašno podozriv i plašio se ljudi. I bio je, mislim da je često u palasu, da li je u početku odsedao, gde je moj otac, koji je bio njegov đak, išao da ga poseti. Išao je da ga poseti i da bi mu Crnjanski potpisao sva sabrana dela koja su se pojavila u tom trenutku. I Crnjanski je izašao i kaže, ne mogu sada da vas primim. Onda je moj otac rekao, ali to sam ja, bata, vaš đak iz četvrte muške, se sećate. I on je rekao, pa dobro, da, kaže, ali ja ne znam ko ste vi u stvari. A kaže, pa dobro, dajte mi, samo mi potpišite ovaj. Ali bio je strašno podozriv i plašio se svega i sviju. Nadam se da me neće slična sudbina zadesiti. Da. Da se vratimo Faju, on je jedan pesnik zatvoren, zagonetan, mističan. Vrlo je zanimljivo to što ste vi rekli da je on ne samo dvosmislen i trosmislen, nego četvorosmislen i da ste razmišljali da objavite te druge verzije pesama koje su ovde i da bi one bile ravnopravne. Da smo mi jedna imućna zemlja gde bi izdavač me saslušao i prihvatio. Ja mislim da ni u Francuskoj danas to više ne bi bilo moguće
da objasnim čoveku koji je, na primjer, čist lingvista, kad bi neki urednik ili izdavač, recimo, imao uši Ranka Bugarskog, savršenog lingviste, koji meni nekad transformacionalnu gramatiku i lingvistiku predavao, kad bi takav jedan čovek bio, na primjer, na vrhu izdavačke kuće, on bi shvatio o čemu ja govorim i da u stvari mu nudim nekoliko legitimnih prevoda jednog istog dela, ali koji su potpuno različiti, pa to dobio je kao jedan lingvistički fenomen. Ali ja mislim da danas nemamo ni sredstva, ni takve kapacitete takvog čoveka koji bi shvatio ovaj. Ali zaista bi bilo, to bi bio jedan jako zanimljiv, pa da vam kažem, i urednički, izdavački pokušaj da se vidi do koje mere, ne samo da su ti različiti prevodi različiti, nego koliko se oni drže, koliko svaki od njih vredi sa sebe. Da. Napisali ste u predgovoru, izvanrednom zaista i veoma potrebnom jednoj ovakvoj knjizi, da je poezija Faja kombinovanje konceptualnog i ličnog. To mi je zanimljivo, pa ako možete tako nešto još da nam kažete, kako ste se borili sa tim, kako ste... A čujte... Šta je ta poezija? To on nije ni malo naivan pisac u smislu da kada razgovarate sa Fajem i mislim, kada pismeno razgovarate putem prevođenja, kao što sam ja s njim bila u razgovoru mnogo godina, tako prevodići stalno njegove pesme, ali tu se vi hvatate u koštac sa celom istorijom poezije i literature i pa i sa savremenim novim avangardama kao što su dadaizam, ima tu dosta dadaističkog pristupa, nadrealističkog, kako on kombinuje određene reči, kako ih razlama, kako ih stavlja u jedan optikum. Ja nisam ovde, ne, u ovoj knjizi to i nije do duše štampano, koliko je prisutno u njegovim knjigama, ali ja sam izbjegavala da ne bi, naravno, ovo je pre svega moj izbor. Moj izbor iz različitih izbora njegovih knjiga, ali prvo, kao što sam pomenula ona večer, ako se sećate, ja kažem, moj prvi kriterijum je bio šta je uopšte prevodivo. Šta od ovoga što ja imam pred sobom knjigu od 100 stranica, da li je jedna pesma prevodiva? Bilo je neke knjige i sekcija koje uopšte nisu bile prevodive. Sve je u stvari, možda se kaže da je prevodivo, ali ja zaista možete da razumete, pošto dan traje samo 24 časa i od toga su meni možda 23 časa pojedena. Kako bih, možda je zato toliko i trajalo dugo prevođenje Jean-Pierre Faja u mom slučaju, pošto nikada nisam imala neku rezidenciju ili nikada nisam imala potporu Centre National de Livre, koji je veliki, koji je na sreću potpomogao dosta puta moje lično pisanje, moje sobstvene kreacije i tako da su određene stipendije koje sam ja dobijala za pisanje svoje lične poezije, ja sam to vreme koristila nekada za prevođenje, za drugačije akcije. Ali baš za Jean-Pierre Faja niko mi nije pomogao, osim dobrom voljom i sugestijom i podrškom od strane Jovana Zivlaka 2010. u Novom Sadu, kada je primio Faja i njegovu ženu Mario Dil, koja je takođe izvanredno prevodila ruske formaliste i Jakobsona i zaista sigurna sam da i Aleksandar Petrov, doktor Petrov, može da vam dosta priča o svemu tome. I on se nekada družio sa Fajom. Da, sa Fajovima. Još sam jedan detalj zapazio kad ste govorili o njemu. On ima danas 95 godina i, kažete, piše erotsku poeziju i štampa se, Francuska veoma zanima za nju, za tu poeziju, pronalazi kosu dame koje opisuje. Da vam kažem, na stranu pikanterije, ali ja mislim erotika je zaista jedan, ajde sada ja malo da uđem u psihoanalizu, to je zaista jedan fenomen,
nešto što nije ograničeno na godine. Tako da, ja sam mislila ranije da je to povezano, ali u stvari to erotsko u nama može da, samo ta erotika naravno preuzima različite oblike i doživljaje. Recimo, bilo je veoma erotično kao vođenje ljubavi kada se meni moj partner, koji je malo stariji od mene, isto Pierre Mereškovski, pre dva dana obratio preko telefona i rekao, ti mi užasno nedostaješ. To je bilo za mene lepše nego kad sam u mladosti, ne znam sa kim, vodila ljubav satima i danima. Hoću da vam kažem da tako to pojam erotskog se razlikuje iz epohe u epohu, iz godine u godinu, u različitim formama i oblicima. I u tom smislu mislim da su Fajove pesme izvanredno erotske i da govori o ljubavi u stvari, u najčistijim. Bilo da je agape, bratska ljubav, ili fidija, diafidija, ili sestrinska, bratska, majčinska, bilo koji oblik ljubavi, eto, to je ono zaista. Je li bilo nekih ideja ili pokušaja da se Faj dovede u Beograd na promociju? To bi bilo... Znate šta, on više ne izlazi iz kuće, nažalost. On je bio jako aktivan, on je dolazio u naš kulturni centar, dolazio je gotovo na Srpski kulturni centar u Parizu. Dolazio je na mnoge manifestacije, čak i nekoliko puta je bio i uvaženi gost. Govorio je na panelu Branka Aleksića i Jelene Novaković, koji su, ja mislim, da li prošle ili pretprošle godine objavili jednu veliku knjigu o našim nadrealistima. I onda je Faj govorio i o Marku Ristiću i o Dušanu Matiću, Đorđu Kostiću, o njegovim prijateljima. Pošto, ako ćemo pravo, to jeste u stvari njegova generacija. Mislim, da li baš njegova generacija, možda su oni bili malko stariji, sigurno. Ali sigurno je bliži njima bio nego nama ovde sad. Evo tu je znači knjiga, pa uz ove reči koje ste vi izgovorili, bit će lakše čitaocima da uđu u komplikovanu poeziju jednog veoma važnog svetskog pesnika i filozofa. A hteo sam da vas pitam još o našoj književnoj dijaspori. Ja mislim da je danas ona i brojna i kvalitetnija nego ranije. Skoro je dobio Ninovu nagradu pisac koji živi u Firenci. Pre toga je ovaj jedan drugi iz Kanade, čuveni matematičar isto. Onda vi ste evo u Parizu, vi ste i pisali nešto o tome, bavili se. Pa jesam, ali nekako ne. Bavila sam se kreolizacijom jezika, kako se jezik menja ili u jednom eseja koje pripremam za službeni glasnik, pripremam novu knjigu. Kako se jezik menja, u stvari zašto u Londonu sam čula, to mi je bilo mnogo simpatično da ne kažu, idemo, kaže, da jedemo piletinu, već čiketinu. Čiketinu, ja sam to čuo isto, u Americi, da. E pa da, tako da vidite kako dolazi do novog spajanja, do neologizama, do novih reči, do... Meni to nije ružno. Meni sleng ili argo, ili na francuskom oni kažu verlen, nikada nije bio ružan. Uvek sam volela, mislim, šatrovački. U stvari, kako mi pravimo naš šatrovački ili kako je bio kad sam ja bila dete, kad sam odrastala doćulu, potpuno iste bila struktura i mehanizam kao francuski argo. Znači, na početak reči stavite na kraj, i onda ispada reč. Da, da, da. Ali to mi je uvek bilo drago kao pokušaj, lingvistički pokušaj plivanja kroz jezik. Ali ne znam od naših autora, ne pratim dovoljno, sramota me. Znam da je jedan, dobro, sad ja sam već stari profa, ja sebi mogu da dopustim određene trenutke zaboravnosti. Ali recimo znam da postoji autor možda muslimanskog porekla koji je u Nemačkoj, koji je postigao veliki uspeh. Da li se on zove prozaiste, da li se zove Goran
Da, da, da. Pa ima ih, ja isto znam, barem 20 imena da sam spremio, čitao bih ovako sad da ne trošim vreme i prisećam se lagano. Ja kad sam čitao roman o Londonu, vi ste doktorirali Crnjanskog, je li tako veće? Jeste, da. Jedna od ideja mi je bila da čovjek ne može da stvara, da to govori Miškin u inostranstvu, van matice, da je to... teško da... Pa veoma je teško da vam kažem, zato što ima tu mnogo nekih van tekstualnih ili ekstrakulturnih elemenata koji su u igri, a jednostavno, znate kako, veoma je teško stvarati bilo gde i na sobstvenom tlu teško je stvarati. Ja kad slušam svoje mlađe i starije kolege, moje kolege vršnjake ovde, kroz koje... ujdurme i zamke moraju da prolaze svaki dan da bi nešto objavili, da bi se potvrdili, rekla bih da je komplikovano bilo gde, a pogotovo je komplikovano još to kad ste u inostranstvu, da na sve te izazove, da kažemo književne ili komercijalno književne izazove, kad dođe jedan trenutak pa vam neko kaže, ali vi ovde stvarno niste kod kuće, to nije vaš jezik, to je moj maternji, ja znam o čemu pričam i o kome govorim i gde i kako. Da, to su neki trenuci koji onako zabole, odnosno, ja mislim u ljudskoj areni, to je da smo nekako svi mi isti ti gladijatori koji se krećemo, pa se posipamo peskom, pa se igramo ili borimo ili šta ja znam što je već ljudsko, ali teško je kad čujete od jednog kolega, kaže ipak ti nisi svoj na svome, ja ne znam o čemu ti pričaš, ili ne razumemo tvoj akcenat ili jezik ili... Moram da vas još nešto pitam, a najviše volim kad neko kaže na televiziji, moram da vas pitam, ali svakako jedna od legendi u Beogradu je i onaj čuveni snimak u Domu omladine kada vi pevate sa Alenom Ginsbergom, svetskim pesnikom i kraljem kontrakulture u ono vreme. I to je početak bit pokreta, pa kasnije hipi pokreta, pa dovođenja kontrakulture u mainstream ili kako se to kaže. Sad imamo na kraju Boba Dilana koji je dobio Nobelovu nagradu za književnost. U srpskoj čaršiji to dosta nepovoljno ili neozbiljno od komiteta Nobelovog u Švedskoj ocenjeno. Ali sam pomislio da vas pitam, da li ste vi upoznali preko Ginsberga s kojim ste bili bliski Boba Dilana? Da, ja ne znam koliko puta ću morati da ponovim, ali drage volje da je u stvari, Alen je smatrao da je Bob Dilan veći i bolji pesnik. Kaže, on je pravi američki pesnik, ja nisam. Zato što je Alen imao u svom životu, mislim, profesionalno imao jedan cilj nekako da integriše, da spoji poeziju sa muzikom. Je smatrao od uvek je tvrdio i u svojim predavanjima, mislim, na kursevima, studentima, da se, kada su se koralno razdvojili u 10. veku, koral, odnosno pesma od reči, tako da je pesma postala kao ono što ti govorim, bla, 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 to se sve pevalo nekada. On kaže, to nije bilo uopšte, to je bilo nešto neprirodno, pogubno, loše, kao kad su se dve crkve razdvojile od jedne matične. Ali je i tvrdio da on ulaže svoj život, to je bio njegov životni cilj, da se spoje nekako, da se integrišu. A ko je bio ideal te integracije? To je bio Bob Dylan, po njemu pesnik koji je sve što bi izgovorio, otpevao. Da je to on u stvari realizovao u muzici. I Alen se dosta, ali tu je on bio kritičan prema sebi i s razlogom, zato što on nije imao tako lep glas kao Bob Dylan i u stvari kad je muzički ja sam se kao mlada i čak i smejala, bilo mi je nekad smešno Alenovi performansi, izvođenja i sve, zato što jednostavno nije, brate, bio pevač kao Bob Dylan ili Patti Smith ili šta ja znam, već sad da ne nabrajam Leonard Cohen. Da. Da li ste... kako se to kaže, dolazili u iskušenje, razmišljali da vi prevedete Dilana na srpski?
Ne, čujte, ja uopšte više ne prevodim i ništa. Ovo je posljednja retkost, pošto sam Faja prevodila toliko dugo i na izvesan način. To je bila i moja mera, neka moja vežba u poeziji. To je kao bio master klas iz poezije gde nešto naučite. Ja ne znam da li ću više prevoditi i šta ću prevoditi. Jedva stižem i svoje, pošto sam u sebe toliko prevodim i na francuski i na engleski ili nekada i u obrnutom smeru na srpski, ono što je već postoji, što sam napisala na engleskom, jako mi teško pada da vremenski, da ne bih želala, jednostavno nemam dovoljno vremena, da vreme nekako postaje to kao neki strašan demon koji samo čeka, kao neka strašna ekspresionistička slika gde vidite one demone koji Nosferatu koji čeka. Tako ja vidim sate i vreme, dan koji se topi, nešto što će da me pojede, da me zgrabi. Trudim se da završim te različite eseje danas. I eseje o pozorištu, i eseje, biće knjige, eseje o filmu, i eseje, pošto dugo godina sam se bavila likovnom umetnošću i likovnom umetnošću kao dopisnica Njujorkaca. Iz Pariza sam imala tu svoju kolumnu koja se zvala Letter from Paris, pismo iz Pariza. I danas sam rešila da objedinim u stvari to u različite knjige. Ako ikada ostane vremena za prevođenje, što da ne. I meni je stvarno fascinantna stvar kad imam pred sobom nekog ko predaje, ko je profesor na Sorboni, jednom od najcenjenijih fakulteta sveta. Video sam da predajte avangardno pozorište. Ne znam da li je to i dalje aktuelan ovaj podatak ili je nešto drugo sad. Ne, nekada sam u prošlosti. Predavala sam avangardno pozorište, predavala sam novi britanski film, avangardni britanski film na Sorboni 3. I jezik, običan jezik, što je verovatno najveći izazov. Znate kako, ja uvek kažem da između njih stogodišnji rat nikada nije prestao, između Engleza i Francuza, on i dalje traje, tako da ja, kad predajem engleski na francuskom univerzitetu, to je isto, potpuno isto imam osjećanje kao da predajem naš jezik u Prištini. Bez šale vam to kažem, zato što je to, animoznost je tolika, ja sam imala tolike potresne scene, dece, odnosno mladi koji plaču, bukvalno plaču, kažu ne možemo, profesorka, odvratno nam je, ne možemo da ispljunemo tu reč, ne možemo da izgovorimo. Pa rekao, ja na kraju kažem, pa znate šta, to je samo jezik. Engleski je samo jezik, nije ništa drugo, to je jedna misa uvijena u jednu oblandu jezik. I eto tako, otprilike izgleda moje predavanje. Da, i engleski jezik od koga ne možeš pobeći ako hoćeš. Pa mogu oni do duše. Čak su, mogu vam reći, Englezi su malo i kulturni, jer oni se savladaju i oni nauče do određene mere francuski. Tako da se oni dosta dobro izražavaju kad su francuski. Da, ja pamtim kad sam odlazio u Pariz ranije, sad vidim da je drugačije. Da na ulici u Parizu si teško mogao nekoga da nađeš da zna engleski. Čak sam pogađao da i zna engleski, ali da ne žele da... Da, naravno. Da čekaju da znamo francuski kad smo ušli u Francusku. Evo to u prilog ovome što, moje teorije, ovome što sam pričala. Da. Ne, neće, ne žele da govore engleski, tako da... Mnogo vam hvala, evo došli smo do kraja našeg razgovora. Ostaje još jednom da ponovimo da smo govorili pod jedan ili o nekim drugim zanimljivim pitanjima iz života i rada naše gošće Nine Živančević. Govorili smo o njenoj knjizi prevoda Jean-Pierre Faja, Izgubljeno nađeno. To je izabrana poezija jednog od najvažnijih i najslavnijih francuskih pesnika i filozofa. Nina, hvala vam mnogo. I eto, vidimo se nekom sljedećom prilikom. Ja se nadam nekoj vašoj novoj knjizi pesama, recimo. Hvala vam, Veljo, hvala vam. Hvala. Da se nadamo. Evo, još... You had a dead man in your closet for a decade or more. A little Christ, but hard to ignore.
up on the stage. You're a monster, you're a ball. Not by the weak, not by the narrow mind. You're the revolution of our time. And it's your mark, let the world gagging, snake dancing, monarch in your house, top of the Vogue. You had a dead man in your closet for a decade or more. Not for the weak, not for the narrow mind. You're the revolution of our time, and it's lift your mark in the night, and you lift your worries, hiding in the dark, and you walk in the shadow, hiding in the dark, and you're waiting for your lover to be.